Hvala lepo. I ministar financija je tu, možemo da počnemo. Čuli smo impresivna uvodna izlaganja, koja, naravno, situaciju u Srbiji prikazuju u vrlo svetlim, ružičastim bojama. Praktično, evo da citiram nešto, da imam je rast GDP-a najveći u Evropi, da je nezaposlenost upola manja nego pre 5 godina, da je suficit 3. godina za redom, da je smanjen javni dug, da su plate i penzije najveće u istoriji, da imamo ogromno smanjenje poreza na platu za 1% i da smo na putu, to je bila jedna od poslednjih rečenica ministra financije, na putu da uskoro dostignemo standard Evropske unije, citiram. Onda smo čuli od ministra Antića da za Južni tok je već, koliko sam shvatio, za projekte uloženo oko 100 miliona, 70 i nešto miliona, a nije urađen jedan metar, osim onih 30 metara što je Toma Nikolić otvarao pre par godina negde gore po Vojvodini, ne znam da li neko čuva tu cevi ili je odneta za neke bolje potrebe. Možda je od te cevi napravljen onaj slavoluk negde po Beogradu u bojama srpske zastave. Naravno, to nije situacija i to je nastavak, neki zli bi rekli, laži koje emituje ova vlast, ja bih rekao neistina koje se čuju od ove vlasti. Rast bruto društvenog proizvoda u Srbiji je najmanji u regionu od kad je ova koalicija koja danas drži vlast preuzela vlast. Znači najmanji. Rumunija ima rast koji je 5 puta veći nego Srbija. Nešto što se zove Kosovo ima duplo veći. Hrvatska ima skoro 2 puta veći i to je suštinska istina. Kaže da imamo najveći pad nezaposlenosti u 6 godina ove vlasti, što je još jedna neistina. Ta nezaposlenost, taj procenat od 20 i nešto %, 23,4%, koje je sad navodno spušten na 11, što ni po statistici našoj nije tačno, jer je još uvek 13, je posledica izmene u metodologiji statistike. I posledica toga da je ovih 6 godina pola miliona ljudi, mahom mladih, otišlo iz zemlje, pa verovatno je jedan dobar deo tih ljudi bio prijavljen na birou rada. Realno je da je broj nezaposlenih smanjen za oko 100.000, da je to sad negde oko 650-700.000 ljudi, a da je pre 6 godina taj broj bio 850.000. Pa to može da bude smanjenje od nekih 17-18%, onako najoptimističkije, a nikako na polovinu. I statistika nije laž, bez obzira ko vodi zavod za statistiku, ko čita podatke, to ne možete da slažete sami sebe. Odnosno, sami sebe možete, ali ne možete ljude koji znaju da čitaju i da se bave osnovnim računom. Suficit. Ovo je jedina vlada na svetu koja se hvali suficitom. Ekonomista iz Zabavišta, znači Zabavište za ekonomiste, a ne doktor ekonomskih nauka pod sumnjom doktorata, zna da su suficit i deficit isto zlo. Niko na svetu se ne hvali suficitom. Suficit nije posledica ničeg dobrog. Suficit može da bude posledica lošeg planiranja, pa da niste znali da isplanirate, pa vas iznenadi nešto. Može da bude posledica prevelikog zahvatanja od poreskih obveznika, čime smanjujete njihov standard. Ili treća opcija može da bude posledica toga da država nije uradila ono što je njen posao, bilo da su u pitanju investicije, socijalna davanja ili nešto treće, pa vam onda ostane više nego što je bilo planirano. Niko se ne hvali suficitom. Budžet, kad se projektuje, ima za cilj da bude izbalansiran. Idealna varijanta je nula, da nema ni deficita, ni suficita, ali se niko normalan ne hvali
suficitom. Ponekad se planira deficit zato što morate da uđete u neke investicije koje će vam za neki naredni period kroz 5, 10, 15 godina te investicije da vam vrate nešto, pa da onda imate u budućim generacijama veći prihod za budžet. Niko ne planira suficit u budžetu. To ne postoji država na svetu koja to radi. Osim u ovoj Srbiji. Naravno, kad to ponavljate u medijima koji su razglasna stanica jedne ili nekoliko stranaka, onda naravno jedan veliki broj ljudi, ne zato što imaju neku manu, zato što su laici, ljudi se inače ne bave ekonomijom u bilo kojoj državi, pa i ovde, onda neko dođe na ivicu toga da pomisli da je to tačno. A onda pogleda, onda ugasi taj televizor, pa otvori svoj frižider. Ili svoj garderober. Ili svoj pasoš. Ili svoja sećanja sa letovanja, kojih nema. Ili svoj rezervoar. Ili to kad je mogu da ugosti goste na pravi način. Ili da kupi detetu poklon za rođendan koji odgovara njegovim potrebama. I onda vidi da je istina u frižideru, ormaru, u sećanjima i u realnosti, a ne u toj televiziji koja je inače u ovom setu ovih zakona. Evo da gledaoci da ne misle da se ovde nešto prodaje na kilo. Ovo je, dragi gledaoci, dragi građani Srbije, današnji dnevni red. Preko 3000 stranica. To su ovi umni ljudi napisali i dali nam u subotu da pročitamo i da danas to branimo pred vama, pošto smo mi ovde zbog vas, a ne zbog vlade koja ponekad dođe u parlament i dobro su došli, čak i kad donesu hrpu ovih prevara i laži. Dakle, ništa od ovoga, osim tehnike, imate u svakom zakonu, pa i u zakonu o budžetu, imate tehnički deo, koji je uvek isti, pa da li je na vlasti fašizam, komunizam, demokratija ili nešto između, jedan deo naprosto je zadata tema. Ali s druge strane, budžet je slika politike jedne vlasti. Šta ta vlast ima kao svoj prioritet? Šta je to što je najvažnije za tu vlast? Ovde su, koliko sam shvatio, najvažniji deo u ovom budžetu je povećanje plata vojnika i policajaca. Oni imaju male plate, to je tačno. Ali ja sumnjam da je ovo povećanje njihovih plata inicirano brigom vlade za njihov standard. Bojim se da je to inicirano strahom vlade, da će ta policija i ta vlast biti potrebna. Kao jednoj sličnoj vlasti 2000. godine. Samo da vas podsjetim, to je bilo pre 18 godina, nije pomoglo. Nije pomoglo. Diktator, diktatura, kriminal i laž ne mogu da budu odbranjeni ni sa policijom, ni sa vojskom, a naravno i u vojsci i u policiji je 95% časnih ljudi koji neće da urade to čak ni za ove bedne pare. Kaže, stići ćemo standard Evropske unije sutra, preksutra. Mi smo na začelju u listi država koje, kad se gleda procenat ostvarenja standarda odnosno na Evropsku uniju, mi smo sada, po podacima naravno iz realnih izvora, na 37%. Bilo ko od ekonomista koji sme da pokaže svoju diplomu, ma kakva da je, i da se ne stidi nje, makar nije podsvesno, zna da je za ozbiljan razvoj Srbije, u situaciji u kojoj se mi nalazimo, posle svega onoga što nam se dešavalo, ja tu mislim i na socijalizam, Tito, ne samo na ono što je bilo u 90-ima. Nama treba rast, dvocifreni rast, u narednih 10 godina, da bismo imali šansu da u tom periodu stignemo ne Češku, nego Slovačku, koja je startovala pre 15-20 godina sa pozicije Crne Trave u odnosu na tadašnju Srbiju. Bez vređanja Crne Trave, nego Crne Trave po ekonomskom potencijalu. A mi smo sada, naš bruto društveni proizvod je nekoliko puta manji od istog proizvoda u Slovačkoj, a Slovačka je skoro tri puta manja zemlja, ili bar dva puta manja zemlja od Srbije. Hrvatska ima duplo veći, a Slovačka nema ni more, ni
planine, ni ništa od tih prirodnih bogatstva koja vam donose korist, bili vi pametni ili ne, bili odgovorni ili ne. Šta je po analizi ovog budžeta glavni interes? To je korupcija. Imate usluge po ugovoru, to je glavna stavka. U svim ministarstvima to su ogromne cifre. Usluge po ugovoru su preko 10 milijardi evra u ovom budžetu. Čini mi se da je to malo u odnosu na 1200 koliki je ukupan budžet. Ali verujte, 50% tih, to iz iskustva oni koji danas rade sa državom, možete da zaključite, to je najveći deo toga je čist kriminal. Nema boljeg posla nego da prodajete ovoj vlasti i ovoj državi bilo šta. Od čačkalica do šta hoćete, dina kartice da štampate ili tako nešto što ima veze sa nekim iz vrha vlasti. Tu su cene 2-3 puta veće nego što su realne. Imali smo pre par godina slučaj da je bila hitna nabavka i stavke po ugovoru, sredstva za usluge po ugovoru, gde je Železnica Srbije kupila 1000 i nešto kuka koje spajaju dva vagona, one, kako se zove, ne znam to zvanično, ali svi smo to videli nekad, zato što naravno je nestalo. I plaćeno je 7 puta više nego što je to na tržištu, a 6 meseci pre toga isti taj ŽTP je uništio 100 ili 200 vagona koji su bili, ili par stotina, ako se dobro sećam, tih teretnih vagona koji su bili dotrajali i bilo je u redu da oni budu uništeni, ali se skinu kuke pre toga pa se stave u magacin, jer te kuke mogu da se koriste bez obzira na njihovu starost. To je jedan od malih primera. Pogledajte bilo koju javnu nabavku. To je cirkus. Pogledajte još jedan primer za to šta radi ova vlast svojim građanima. Cena goriva. Imamo gorivo koje je jeftinije nego u Francuskoj. Za 0,1%. Znači za nizašta. Naše gorivo, gorivo na našim pumpama, ne postoji nijedan razlog da bude ovoliko skupo, osim što su akcize i poreze više od 50% te cene. Znači, građani svi od onog negde tamo po Africi ili Aziji koji vadi tu naftu, do onog koja je transportuje kao sirovu naftu, do rafinerije, do transporta, od rafinerije do benzinske pumpe, troškovi benzinske pumpe, radnika, svega ono tamo, to je, ako je cena goriva 160 dinara, to je 70 dinara. A 90 dinara uzimaju neki od ovih ljudi ovde što sede i troše na nešto što njima padne na pamet. Recimo na gondolu u ovoj Beogradu. Naravno, pa zar nije san svakog građanina Srbije bilo odakle je, bilo šta da radi, da li iz Crne Trave, da li iz Subotice, da li direktor Srbija gasa, da li predaje u nekoj školi, a ne ide tamo, ne zna gde se nalazi ta visoka škola u ovoj Ćupriji, da li je neki mator i privrednik nekadašnji iz Niša ili bilo ko. Svima nam je bila želja da u Beogradu imamo gondolu i da je platimo svi, naravno. Ili je to možda nije normalno? Ja mislim da to nije normalno. U državi gde decu lečite SMS porukama, u državi gde stoji voz Beograd bar, zato što su masne šine i kažu stajeće 15-20 dana, zato što su sinema, da li ste videli negde na svetu vest od kad postoji železnica, da je to razlog da jedna magistralna pruga ne radi 15-20 dana? Ne, treba nam gondola. I naravno, gondola mora bude bar 100 puta skuplja od najskuplje jelke u istoriji čovečanstva. Deda Mraz je dao ostavku kad je video koliko košta jelka u Beogradu. I to je ono što smo mi dobili kroz ovaj budžet. Imamo puno stvari, naravno, u 3.500 stranica može da stane puno laži i puno gluposti. Jedna od stvari na koju smo podneli amandman, i evo, ovo je spisak
promena u amandmanu na budžet, tu ima do 10 stranica, neću da trošim vaše vreme i vaše nerve čitajući sve ovo, kad dođe vreme za amandmane, o tome ću govoriti, ali prva stvar koju tražimo to je da se subvencije stranim firmama prepolove, odnosno firmama za otvaranje novih firmi prepolove, jer očigledno je da to nije dalo rezultat koji se očekivao pre 7, 8, 10 godina kada je to počelo. I tad sam bio protiv toga. Nema nikakvog smisla da od otetog od novca kroz ove poreze ovakve, kao što je ta akciza na gorivo ili nešto slično, i od siromašnih srpskih ili privrednika iz Srbije, bilo koje nacije, da uzimate, otimate i da onda dajete to velikim stranim firmama, makom su turske ili tako neke, za koje nikad niste čuli pre nego što su došli kod nas, za otvaranje novih radnih mesta, gde se uvek u naslovu piše bit će 2000 radnih mesta. Pa onda sitnim slovima piše do 2026. godine. Naravno, nikad nije bilo 2000 radnih mesta. Naravno, 20% tih firmi su pobegle čim su uzele pare, ostali se spremaju. Naravno, to su firme makom sa proizvodima čiji je tehnološki razvoj na nivou kraja 19. veka. Makom klemovanje žica. Uzmete žicu pa je seknete na metar i po, pa je zakačite kroz tri ona, kako se zovu, eksera velike ili kako se zove to, i dole se klemuje. Fenomenalno. Nema ništa od one fabrike čipova. Nema ništa od bolnica koje su neophodne da imamo normalne ljude. Nema ništa od velikog projekta Mercedes Ikarbus. Ne znam šta je sa onom nalepnicom sa znakom Mercedesa. Možda se sad pretvorila u znak hipi pokreta, ali mi Mercedes ne pravimo. Ova vlast je obećavala Sisu FAP-u iz Priboja. Velika, ništa od toga naravno. Bilo je obećanje pruge Beograd-Budimpešta do kraja 2016. godine, da vas obavestim, dragi ministri ostali iz vlade, a i kažite to i predsedniku države, postoji velika opasnost da nam se za mesec dana približava kraj 2018. godine, a ne 2016. godine. I tu je od te pruge ostalo onih metar i po što je Vučić sa onim Kinezom stezao neke velike šrafove. To su sve tužne stvari i to nam se ponavlja svaki dan. Gde god da se okrenete, dobijete jednu veliku laž koja je upakovana uz uzdisanje ili uz pretnju ili uz negativan odnos prema bivšoj vlasti. Tu bivšu vlast koja vas je napravila, ja sam kritikovao najžešće od 2004. godine dok je bila, do 2012. godine. I ona je bila jako loša. I bila je anđelska za vas, koji ste sada. Znači, ovo je najgore što može da postoji. To nema ničeg. Neko vam ladno kaže da je smanjen spoljni dug koji je bio 2012. 15-16 milijardi, danas je 24 milijarde. I to je smanjenje. Pa to jednako se piše manjim fontom, pa onda može, ali suštinski to čak i malo dete zna da je to povećanje. Laž do laž. Kad ova vlast hoće da kaže da se pohvali nečim velikim, onda to meri u dinarima. Pa kad kaže mi smo uložili na neko obdanište na severu Kosova 56 miliona dinara, što je, kad prevedete to na srpski, to je oko jedno 400.000, 450.000 maraka, ako dobro računam. A kad hoće nešto da sakriju, onda je to par desetina miliona evra. Tih par desetina miliona evra je nekoliko milijardi u dinarima. I to su sve stvari koje mi viđemo svaki dan. Budžet, da ne pričamo o tome da se siluje parlament time što se u tri dana treba da reši ovde dnevni red od 3.500 stranica, do toga da se ponovo krši onaj budžetski kalendar, trebalo je da sa budžetom mi, ali ne samo mi, nego i građani Srbije, budu upoznati pre mesec i po dana. Da rasprava traje dovoljno dugo da svi shvatimo o čemu se radi. Ali to ne radite,
kad emitujete prevaru, laž i kriminal.